Evo, nalazimo se u nekoj birtiji. Gde se nalazimo tačno? Gde smo došli? Jebe, kod Merkatora, brate, starog. Kako kažeš čak kod starog Merkatora? Sad ću malo da razgledam ovu prostoriju. Evo, šta ima? Kreću prvo od komunjerske zastave, dobro, ajde. Evo tu i fine fotkice. Radi ovaj tebe, radi kurac. Kako ne? Radi, radi. Crno-beli. Šta da ima? Jeste. Izolovana prostorija, jebote kako je dobro ovde. Znači, a s ove strane imamo nešto sasvim drugo. Daj, znači, ne verujem. Kako je kutiva mesto, dobro ovde je program, Srpski nacionalni program za Veliku Srbiju, dobro, uglavnom, odavde smo došli. I ja nemam reći, ovo je stvarno, evo tu je džitra, pivo pljuge i on, samo uživanci. I, eto.